ja sam bio i to, da kažem, u toj početnoj situaciji da sam i ja gledao uspešne ljude, prvo, da kažem, prvog druga, Miloša Zarića, koji je, da kažem, onak još uspešniji od mene, Lija to zaborila, možda kažem, ja ću reći. Tako da, naravno, kako zove, ja sam, eto, njegovom pričom počeo sa sportom, nadam se da će opet ljudi vidjeti, da kažem, ne samo mene, nego u globalu, ceo paralimpijski sport iz Srbije i krenuti, da kažem, u te vode sporta. Da li se svako uspjeti u profesionalnom sportu, to je jako teško, verujte, to su jako velike odricanja, jako velike, da kažem, i napori, sve, ali bar da se pokrenu, da treniraju, da se da sami uključe u zdravu priču, da kažem, kao što je Dija rekla, lepše ste ljudi osjećati, verujte, znači, ja gledam po sebi, koliko sport zdrav, toliko da kažem, i svoje dijete guram ka tom sportu, razumete, znači, i svu djecu koju vidim, znači, ne kažem, djeco, krenite sa sportom, jer sport je jedan, verujte, jedna toliko zdrava priča, toliko lepo osjećanje, znači, da jednostavno ne možete zamestiti, verujte, zaista.